je završen. Izgubili smo. Jeste videla negde moju crvenu periku? Upravnik se vratio u štab, rezerva se pobunila, ražalovali su i onog debelog pukovnika. Nema više oficira, svuda su narednici umesto generala. Kamo sreće da nisam ni potpisala ovaj brašni ugovor. Da igram spretu na frontu. A nekad sam igrao i kvarni. Šta misliš, da će biti predstavio večeras? Bog bi ga znao, bitno je da se bliži mir. A mene samo zanima ko će nam se poboljšati uslovi u pozorištu. Ah, evo mi je Perik. Danas je istorijski dan. Primjer je počinje tačno u podne. 20 minuta. Pitam se koliko će još njih poginuti. Ma meni je pravo da ti kažem samo žao žene. Onih što će ostati bez muškarci. Bože, kako tako govoriš, pa i muškarci su ljudi. Nisu, nisu. Što hoćeš ti? Vas traži. Mene? Mi se poznajem. Ne znam samo odakle. Gledao sam vas u dvema operetama. Koji? Ne sjećam se naziva, ali znam samo da ste stajali pored šaptačnice i da ste čekali. Znali ste da će onda doći. Oko vas je sve bilo beli zavis. To je bila prva, sjećate se? Onda ste sedeli, pisali pismo i bila je noć. Vi ste znali da će onda odgovori. To je druga, sjećate se? Vaš smešak me podsjetio na jednu osobu. Molim vas, u znak pažnje što ste me podsjetili na nju, primite ovaj mali poklon. To je jedino što sam zaradio u ovom ratu. Sam otišao kao redovan vojnik. Imao sam 18 godina, imao sam dobu 10 i po dana. Znao sam da posle toga idemo na ratište. Svi moji drugovi su već bili na ratištu, pa eto, i ja sam otišao. Bio sam 6,5 meseci u prvoj borbenoj liniji, a onda smo se povukli. Strašne stvari sam imao na ratištu. Strašne. Jednoj borbi je 10 mojih drugova poginu. Pritom koji su sve vreme bili sa mnom i novac. Ne volim mnogo da pričam o tome šta sam video i doživeo na ratištu. Po povratku počeo sam da radim kod zeta u stolarskoj radnji, izučio sam zanat, sad radim kao stolar. To me smiruje. A po povratku sve mi je smetalo. Svetlo, pogotovo. Dok sam bio na ratištu, roditelji i sestra su užasno brinuli. Otac mi je čak i osedao. Znam da mi je bilo teško, ali ja se to moram. Sad, evo imam ženu, dvoje dece. I trudim se da ih ne opterećujem ratom previše. Želim da zaboravim. Mada, ponekad imam noćne more, košmar. Ponekad se povlačim u sebi, čitam. Žena zna i ne pita. Ona me razume. A deca?
deca ne treba da znaju. I nadam se da rat nikada neće doživjeti. Koliko daleko? Znate kad otišla? Tačno se sećam dana. Izvojevali smo veliku pobedu. Zastava nam bila sva u krpama. Znam, ja sam se tad borio. Ma nemojte. A dobro, šta je bilo, bilo je tako. Dakle, zato mi nije odgovarala. Ja sam je pisao, ima već 6 nedelja. Znate kako, mi su poštu prosledimo, ali po ratu pa pisma se lako izgube. Sad žive gore na trećem spratu.